ste već, zamolim vas jednom ogromnim pauzom da pozdravimo naše drugare Vladimira i Aleksandra Pisarka. Evo ga, Bane se čuje iz prvog plana. To! Tako sam ja prošli put. Glas sam izgubila. Bravo! Tako je! Ajde, ajde! To! Ajde, bravo! To! Ajde bre, Vlado! To! Ajde, ajde! To! Ajde, bre! Bravo! Vlado! Najglasnije si. Najglasnije si. Ma ne. Ti bar još jednu rundu da gledaš. Polako, Maks, polako, štedi ga. Nemoj. Nemoj da ga štediš. Ajde! Ajde, Vlado! Bravo! To! Tako je! Ajde, ajde! Ajde. Ajde bre! To! Ubi ga! Bravo! Bez obzira na pozdravimo jednom aplauzom naših gosta iz Beograda. I naravno, jednim velikom aplauzom našeg Maradona. Još jednom hvala svima u ime sportskog